Hvala vam što ste došli u ovaj internet nastav. Ovo je veći spot i jako mi je drago da je dobro ovakva popularnost. Pre svega, najavio sam učinu na pres konferenciji, bez obzira nisu da ovaj današnji borbe, hvala Bogu, koje je prošlo ovako, neću se više boriti u Srbiji, ne znam se manifestacijama. Znači, ovaj šampionski pojas će ostati sad u Ukrižnju. Ja sam odradio jako dobar posao, ovo mi je 9. pobjeda za redom. Ne poražam se u vetre kategoriji. Zahvaljujem se mojom prijatelju Marcelu Brigaderu koji je omogućio da napravim ovu saradnju sa Sperom. I to je tvoj menadžer i uglavnom gledat ćemo sada mnogo jaču promociju. Naprimjer, ako Bog da nešto što radi moj brat, da potpišem za ovaj sceni ili bilo koju drugu organizaciju. Samo bih vas slušao da ćemo kako smo dajemo sve u drugu borbu u konferenciji. Hvala puno. Nisam gledao ostale borbe, ali sam čuo da su bile sjajne. Čestitam svim momcima i nadam se da ćete dalje nastaviti dolaziti na razne manifestacije. Hvala vam puno, sve najbolje.